Да. А? Любим тебя, ты не смеешь ни пусть. А има их више, е. Има их тројка су. Не, то је автоматска с пригушивачом. Daj neka, neka ovaj kuk. Jebeš, kad ti znaš kad nemaš, kad nemaš, kad nemaš, kad nemaš, kad nemaš, kad nemaš. Ložica, ta ima više municije nego mi, jel tako? Nema te kekuta. Pa to je ovo. Dobro, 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 dobro. Sad nemaju šanse, sad to gore. Teretić. Gdje je malega, majko, gdje je malega. Se ga vidio kako ti zoveš, Mica? $2, nego Unutra su naši. Jeste. Unutra zašto su uspet ove? Policija je zašto. Ajmo. Mola sam ga očistio. Nema, nut, prasa. Skrini se. Kaj? Skrini se. Kotoviće. Možda ga pustiš, to? Može nutra više da ne najebe neko. A oni vodi ili oni zove tako? Lare, odi unutra, lare, vjeri meni, nemaj vodi. Perota, Perota. Perota, da. Tražim ga boče, evo, tukom je, tukom je.
Javiti ovome manje. Kada nije strava, kada nije